Sljedeći zadatak nam je da pronađemo i identifikujemo 3 bube. To je bar lako. Ha, savršeno. Ja sam maltene zoolog. Ovdje piše da zadatak možemo da uradimo zajedno. Ha, a taman sam hteo da pronađem neku najopasniju. A šteta što ipak neću. Eno jedne bube. Super, imamo prvu. To je mrav. A da, Mravus šumake. Prilično sam siguran da to nije latinski naziv. U pravu si. Možda je to ipak vrišteći šumski mrav, poznat po svom vrisku. Šta? Mrav može da vrišti? Da, dragi moj Pipi. Čuje se nekako ovako. Prestanite da se izmotavate. Ćuri, mislim da si ga naljutio. Gleda me nešto čudno. Pipi, mrav ne gleda u tebe. Idemo dalje. Pod 2. Bubamara. Zapravo, rekao bih da je to vaš pljuvačica. Veoma otrovna. Otrovna! To nije vaš, nego bubamara. I bezopasna je. Osim ako je neko ne izaziva. A šta ako sam je ja nesvesno izazvao? Ne mrdajte! Što? Šta je bilo? Nešto mi je sletelo na leđa. Fascinantno. Šta je to? Nikada pre nisam video ovu vrstu. Skinite mi to! Skinite mi! Pipi, to je samo mala stenica. Da, retka vatrena stenica. A, zašto je i dalje tu? Ovaj put si bio u pravu, Ćuri. Mada vatrene stenice i nisu baš retke. Onda smo gotovi. Imamo sve 3 bube. Čekaj, treba nam još neka retka da dobijemo dodatne poene. Da, tako sam i mislio. To je retka muva smećarka. Neću to da napišem. Dobro, onda napiši Muvus smećatidus. Nemojte da sam kod nekoga pročitao izmenjena imena insekata. A, vratila se! Ko? Vatrena stenica! Pipi, to je samo pao list. Veoma opasan list. Koja je vaša omiljena buba? Šta biste još voleli da vidite u našim narednim epizodama? A pogledajte i naš prethodni video. I vidimo se u sljedećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show.